Kako to da si izgubio 50.000 eura na Ferrariju? Zato što sam gledao samo da ga se otarasio jer mi je jeo pare, jer se non stop kvario. I on sam rekao, neću da vrate vozim ovu kanturinu, razumeš, nervirao me auto previše, više me nervirao što sam uživao u njemu, bukvalno. I on sam gledao samo da ga se otarasim, a Ferrarija mate nemoguće prodati, tako da sam ga makao za... I izgubio sam jedan to na prodaj 50.000 eura.